U vreme kada je opstanak sela doveden u pitanje, možemo da kažemo da je prava uteha kada vidimo ovakvu porodicu. Evo, nalazimo se u Brezovcu, porodica Jovanović, nekoliko generacija na jednom mestu, vezani i za grad i za selo. Primarni posao, Dragane, vaš je u gradu, ali zato poljoprivredno gazdinstvo, naravno, jednim delom vodi se na vas, a drugim delom na vašeg sina Milana. Evo, kada bismo se osvrnuli na život u selu, koliko je teško, koliko posla ima, pomenuli smo i vinograd imate i malinjak odnedavno i višnje, koliko posla treba da bi se na selu i uživalo? Pa, Boga mi, u zadnje vreme sve više posla. Da li je se ovaj dan skratio ili ne znam šta je, uglavnom teško da može sve da se postigne, da, što kažu, da Bog što nas je ovoliko, inače da nije to jedna generacija, jedan čovek, to teško da može da postigne i kući, i u firmi, i na selu i... Nekoliko generacija na jednom mestu, tu je i vaša majka, otac naravno pomaže, on je već u vinogradu i pre Svetog Trifuna počeli su poslovi. Pa on najviše konzumira vino, tako da mora da održava to. Pa malo smo ovo sad iskoristili, ovo lepo vreme, i višnju smo skoro orezali, eto ga otac gore u vinogradu sad. Posle ovog talasa hladnoće očekujemo da se to vreme malo stabilizuje, da krenemo sa orezivanjem i vezivanjem malina i tako, uvek posla. Sin i naslednik Milan odnedavno jeste učenik četvrtog razreda tehničke škole u Aranđelovcu, ali odnedavno i vlasnik poljoprivrednog gazdinstva, pa koliko je on zainteresovan i koliko uči uz vas? Pa, Boga mi, ono što kažu, od malih nogu je u tom poslu i čini mi se da mu više leži to nego škola. Milane, šta ti kažeš? Kako izgleda živeti na selu? Možeš i da stigneš sve, da ispuniš sve obaveze ovde? Škola te takođe čeka? Pa da, trudim se da ispunim sve, da postignem koliko mogu, da završim posle u školu i tako. Završna si godina, da li postoje neki planovi? Pa vidjet ćemo, ne znam još ništa, ali još ću da razmislim. Na tvoje ime zvanično se vodi višnjar ovde u Brezovcu. Višnjar i jedan deo maline. Aha, i maline. Kaži mi, koliko si se upoznao, šta sve treba uraditi, evo počinje već sezona radova u voćnjaku, koliko si se upoznao sa svim onim što rad u voćnjaku iziskuje? Pa upoznao sam se skoro, mogo bi sam sad da radim, sve znam. Kad se šta radi i kako se radi. Mogu bi sam komentno da... Grad jeste blizu, ti si vozač, tako da lepo je živjeti na selu, doći do grada brzo. Da, pa lakše je dosta kad si vozač, sve može za kraće vreme da se odradi. Brže se odrađuju poslovi. Evo, Dragane, pomenuli smo i maline. Kada smo dolazili ovde na vaše gazdinstvo pre par godina, tada ste pod Vilametom imali oko 30 ekari, ispostavilo se kao i dobra ideja investicija. Dokle se sada stiglo? Pa ove godine smo proširili još toliko. Jedan stari voćnjak koji je bio sa šljivom, on je odradio svoje, tako da smo to povadili i sad zasadili od avgusta meseca još 30 ari gorezivanjice, sertifikovane sadnice Vilameta, holandske neke, tako da vidjet ćemo. Što se tiče, do sad je se to dobro primilo, već smo postavili i stubove i žicu i ostalo samo na proleće da mrežu protivgradnu razvučemo i to je to. Da li ste imali i da li ste konkurisali za sredstva iz opštine za podizanje zasada? Jesam, konkurisao sam za sadnice, je bilo, ja mislim, negde do novembra, čini mi se da je trebalo da se podnese, to sam podneo. Ostalo je sad, pošto je prošao taj rok za prijavu za protivgradnu mrežu, stubove i ostalo, to sad čekamo da taj konkurs krene od proleća pa da predamo jer nismo uzeli račune ni za protivgradnu mrežu, ni za stubove. Gore smo u Gružiji uzeli to sve, tako da čekamo da se otvori taj konkurs i onda da se uzme račun i da se to preda.
Evo, maline, vinograd, posle vinograda uvek ima porodice i stare porodice su uvek imale svoje vinograde. Ovaj deo i naše opštine poznat je po tim starim vinogradima. Koje sorte imate? Rekli ste, otac je već tamo zato što on najviše i voli da pije vino. Ko još voli vino? Pa svi pomalo, ali on nekako najviše. To sad je u penziji i kući, to mu je jedina razonoda. Od sorta što se tiče imamo Hambura i Smederevke, to su neke stare sorte, taj vinograd ima preko 40 godina, tako da je to neka, ono, što kažu, kućna proizvodnja, malo vina, malo grožđa za jelo i to je.